Hvala predsedavajući. Grubo je prekršen član 104 Poslovnika o radu Narodne skupštine koji kaže ako se narodni poslanik u svom izlaganju na sednici Narodne skupštine uvredljivo izrazi o narodnom poslaniku koji nije član iste poslaničke grupe, narodni poslanik koga se izlaganje odnosi ima pravo na repliku. Svi ste svedoci da je predsednik poslaničke grupe Srpske napredne stranke Aleksandar Martinović uvredljivo govorio o meni, da sam apsolutno imao pravo na repliku, direktno pomenuo moje ime i prezime u jednom potpuno neprihvatljivom kontekstu i mislim da sam apsolutno imao pravo na repliku. Vi dobro znate, gospodine predsedavajući, možda građani ne znaju, da mi narodni poslanici koji učestvujemo u radu Narodne skupštine Republike Srbije imamo svoje poslaničke klubove, da u našim poslaničkim klubovima možemo da pratimo direktan prenos zasedanja Narodne skupštine i da uvek možemo da reagujemo i da dođemo u salu. Znači, ne može nama neko određuje kada ćemo biti u sali, kada nećemo biti u sali. Mi kada nismo u sali, pratimo rad Narodne skupštine Republike Srbije. Ja sam odlično pratio ovu nameštenu raspravu između Čedomira Jovanovića, SNS-a i SPS-a, jer je Čedomir Jovanović deo vladajuće većine i bilo mi je zato glupo da učestvujem u radu Narodne skupštine kad to između vas nešto se svađate. Međutim, kada je pomenuto moje ime i kada sam direktno prozvan od strane Aleksandra Martinovića, iako nisam bio u sali, naravno da sam odmah došao i odmah se javio za reč, tražio repliku i tražio potom povredu poslovnika zato što mi prethodni predsedavajući nije dao pravo na repliku koja mi je sledovala. I ne vidim što je tu sporno, nema nikakve frke i nikakvih problema. Prosto date pravo na repliku koja mi sleduje po poslovniku, jer ne može drugi šef poslaničke grupe iz vlasti da me ovde proziva, a da ja nemam pravo da njemu odgovorim. Prosto to niti u duhu demokratskog dijaloga, niti u duhu parlamentarizma. Ja vas pozivam da se ispravi taj propust i da mi se omogući pravo na repliku, jer prosto i mi koji nismo deo pozorišne predstave između Čedomira Jovanovića, SNS-a i SPS-a kao koalicionih partnera, valjda imamo pravo na reč. Hvala,